Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledaoci, dobroveče. Svim pravoslavnim vernicima čestitamo najveći i najznačajniji hrišćanski praznik Vaskrs. Vaskršnjim pozdravom, Hristos Vaskrse! Naš večerašnji gost je akademik, pesnik Matija Bećković. Matija, dobroveče, dobrodošli i Hristos Vaskrse! Vaistinu Vaskrse! Matija, evo, voleli bi od vas da čujemo, molim vas, kako ste vi kao dete praznovali? Da li ste uopšte praznovali, jer vi ste rođeni u godinama Drugog svetskog rata, da li se to tada moglo? I prosto, kako je kasnije se razvijao taj vaš duhovni doživljaj najznačajnijeg hrišćanskog praznika i kako ga danas doživljavate i praznujete? Postojale su tri praznika koja su preživela. To je bila Krsna slava, Božić i Vaskrs. To je slavila poražena strana. Na neki način simboli tih praznika su badnjak i jaje. Vaskrs je sav bio u tom znaku. Nismo tada uopšte ni slutili da je to neki univerzalni simbol iz koga je stvaran svet. Ali ne sjećam se ni da li je bilo uslova da se farbaju jaja. Ali smo svi sanjali o nekom nepobedivom jajetu koje ne može da se slomi. I kružile su velike legende oko toga koje je tvrđe, od koje ptice, kako prepoznati ono tvrdo. I postojalo jedno viteško pravilo da onaj ko pobedi, dobija ono slomljeno. I ne može ovaj da izbegne da ga da. To je bilo veliko blago. Da sam ja nekad, recimo, u to vreme imao takvo jaje, tu bi se ispunili svi moji snovi. Bilo je uveče uoči Vaskrsa, kupljali su našu decu da im kažu da ne idu po selu. Jer je običaj da kod koga god dođete da vam da jaje. I zna se zašto ste došli. Tako da su nas zadržavali u kući ceo dan. A pre toga je trajao post koji se ne može uporediti sa današnjim postom. Danas da vam ne kažu da je post, ne biste ni znali. A tada je post bio gladovanje. Tako da su deca postila jedan ili dva dana. A jedino stariji ljudi su mogli da takav post izdrže. Ja ne znam da li postoji stroži u Svetoj Gori. Jeo se isključivo suv kačamak i raso. A onda se pojavljivalo to ogromno jaje, veliki simbol života i pobede. Živeli smo na neki način jednako i jedni i drugi, ali smo se delili na poražene i pobednike.
poraženi su slavili verske praznike. Ne znam kako su uopšte znali ljudi kad je koji praznik, pošto nije crkva radila, kalendara nije bilo, novine nisu dopirale, nikakvih drugih sredstava, ali su seljaci znali kad je koji praznik. Tako da Badnjak nije bio ova grančica koja se sada pojavila, nego je bilo deblo veliko koje je domaćin dogonio sa volovima. I to je gorelo čitav mesec dana. Ili više. A ovde je triumfovalo jaje. A u oba slučaja je triumfovao Isus Hristos. Kad se rodi i kad je vaskrsno. A u tom vaskrsu bila je sva naša vera i poistovećivanje sa Isusom Hristom. Jer Isus Hristos je bio onaj protiv koga je bila i vlast i narod. Njega je izdao njegov učenik, ne jedan, njega se odrekao Petar, njega su uhapsili noću, njega su pljuvali vojnici, rulja je klicala, raspni ga, raspni. On je taj koji je vučen po sudovima i na kraju taj koji je razapet na krstu između dva razbojnika. Tako su se na neki način i naši ljudi poistovećivali sa tom sudbinom. Ali on je vaskrsnuo. I to je jedna od najdubljih vera našeg naroda, da nevinom čoveku ne može niko ništa. I oni ljudi koji su stradali ni krivi ni dužni, uvek su postojale te priče da su oni živi. Obično su tad još već bili po pećinama ovi odmetnici, a to je bila najvažnija dužnost i najpreči posao da se oni uhvate. Tako da je ova poražena strana jatakovala, a to jatakovanje je bilo u tome da im da i ostavi negde parče hleba. A njih su svim sredstvima mogućim progonili, hvatali i likvidirali. Minirali su čitave planine da bi ih u tim pećinama pobili. Ali u narodu je uvek bila priča da je pećina imala dva izlaza. Da oni nisu poginuli. Da su se pojavili na, ne znam, sasvim drugom kraju, jer ta pećina izbija u Albaniji i neko ih je video. Da su se javili, da je stiglo pismo nekome, da je ne znam ko sanjao, a njegovi snovi se ispunjavaju. Tako da niko od tih koji su postradali na pravdi Boga nije bio mrtav. I to je bila u stvari vera u vaskrsenje i vera u večni život i vera da onaj koji je nedužan i Božja čista duša, da mu se ne može ništa i da ne treba da se plaši ničega. Matija, kako se ta klica duhovnosti koju ste stekli u kući,
razvijala tokom života. I kako ta vera da postane praktična u savremeno doba, koje mnogi označavaju kao vučije i upravo, možda mnogi prolaze upravo kao ti nevini ljudi koje ste sada opisali. Kako slediti Hristovu veru i u današnje vreme? Svaki naš sveštenik mogao bi slobodno da bude proglašen mučenikom. Uostalom, cela ta crnogorsko-primorska mitropolija, gde sam ja proveo prve godine svoga života, ona je pobijena. Na čelu sa mitropolitom Joanikijem i sa još 120 sveštenika. Oni sveštenici koji su ostali, oni su promenili zanimanje. A koji je ostao dosledan, to je bio istinski mučenik i heroj. Oni se mogu na prstima izbrojati. Crkve su bile zatvorene, u njima je držan alat za one poslove na groblju, tu su bile trnokopi, motike, ciment. Ali službe nije bilo. Pa i ta cela priča da je neko ušao u crkvu, to se odmah čulo. I sada je to nemoguće ljudima objasniti do koje mere je to bilo zatrveno i kako je jedna nova vera triumfovala. Međutim, pojedinci su na neki način bili obeleženi već po tome što su išli u crkvu bilo gde ili krišom krstili dete. Postojao je taj jedan svetac u Crnoj Gori koji je bio živ i koji je živ i danas, to je Sveti Vasilije Ostroški. I ovi koji su se sa crkvom sprdali i izazivali Boga na Megdan i činili čuda da pokažu kako to ne postoji, iako ga ima, evo, neka se sada pokaže. Tako da je jedino Sveti Vasilije Ostroški ostao pošteđen od tog humora, jer je on tako se direktno svetio i kažnjavao. Tako da su kružile te legende da je jedan koji ga je psovao, da mu je ovaj, kako bi rekli, obrnuo usta za vrat, a kako se kajao, tako mu je usta vraćao na svoje mesto. I postojala je ta reč ko je slomio krst, brzo će se znati ko je, doći će u crkvu. Da taj baš teret neće podneti. E sad, ja sam Valjevac, rođen u Senci, po majci iz Kanjiže, po ocu iz Rovaca, u Rovcima iz Veljeg Dubokog, u Veljem Dubokom iz Gornjeg Sela, u Gornjem Selu iz Vukodola, iz Vukodola, gde sam proveo od treće do devete godine, dospeo u Kolašin.
iz Kolašina u Slavonski Brod, iz Slavonskog Broda stigao u Valjevo, u Valjevu proveo najlepše godine svoje mladosti, stigao u Beograd, u kome sam već 58 godina zasnovao svoj život ni na čemu, na mutnom osjećanju maternjega jezika, na njegovoj metrici i gramatici i kome sopstveni život nije odgovor na to pitanje ima li neka viša sila ili nema, niko drugi mu ne može to ubedljivije objasniti, niti ga u nešto ubediti. Divno. Da li ste mi šlagvort sada i za vaš rodoslov, ali dobro, odložit ću sada ovo neko pitanje koje sam hteo već da vas pitam. Vi ste, pre vas nije bilo Matija među Bećkovićima. I za to je zaslužan zapravo san vaše majke Zorke. Šta je ona to usnila i bila kasnije toliko uporna da vama daje ime Matija? To sam pričao više puta, pa što kaže da i na današnji veliki praznik to ispričamo. Dakle, moj otac je bio oficir u Senti, moja majka je bila u Kanjiži, oni su se tu sreli i ja sam se rodio 1939. godine, ali u vreme trudnoće moje majke izvršio sam ubistvo njen brat koji se zvao Milan Taušan. On imao 20 godina i on je bio od tih mladih komunista, bio je Delija i još uvek u toj Kanjiži živi uspomena na njega. Ali on je bio od tih koji su imali tu najromantičniju viziju o jednakosti ljudi, o pravdi na svetu. Ako bi imao dve košulje, jednu bi nekome dao, a pričali su tamo kad recimo ona ciganka koja pere u kući u neki dan da on neće da ruča sa ukućenima ako ona nije isto za stolom, a ako je ona van stola, on će ručati s njom. Tako da je to jedna idealna slika tih tadašnjih snova i ljudi. I razume se, majka je u trudnoći bila u velikim traumama i žalosti. Već tada je obukla crninu. Ali u tim košmarnim noćima ona je sanjala tog svog brata, a jedan od tih snova je bio kako neki Mađar, kako ja zbog istine moram da kažem, hoće da je udari nožem u stomak, a taj je već moj pokojni ujak, stavlja ruku na njen stomak i kaže tom: nemoj, tu je Matija. I majci mojoj, a njegovoj sestri kaže: ti ćeš da rodiš sina i daćeš mu ime Matija.
Ja sam se pak rodio na svetog apostola Mateja. Pa to se računa i da si sa sobom doneo i svoje ime. Kasnije taj praznik potpuno zasenjen danom Republike 29. novembra, tako da sam ja na neki način postao i neka preteča tog novog društvenog uređenja. Znači, došao naš kum koji je bio u Beogradu, naš porodični kum iz Rovaca, koji je krstio, iz čija je familija krstila sve moje. I on je stigao i nosi i doneo je ime Radosav. To je bio jedan od mojih dedova koji nije imao dece. A to je jedan od običaja da se obnovi neko takvo ime. I on je hteo Radosav, majka je insistirala na Matija. Povuci, potegni, ona je izborila to. Ja sam se pojavio kao prvi Matija u našem rodoslovu. Ima tamo Mato i Lijekavski Matije. A vrlo često Mateja, to mu deluje kao crkveno, ali ja sam bio Matija i već je u tome svemu bilo neke izdvojenosti. Pa sam do treće godine bio u Senti, u Novom Sadu, kako je otac premeštan, na kraju ga je rat zatekao u Petrovaradinskom garnizonu. Ali sam imao krštenicu, imao sam pisanice i dospeo u Velje Duboko sa tim odličima. Da kažemo i o ocu Vuku, da i dan danas se pričaju priče da je bio neverovatno čestit čovek, osim toga što je bio izvanredan vojnik, a to mu je priznavala i suprotna strana. U jednom citatu, čini mi se, Milovana Đilasa, on je opisivao kako su najviše strahovali upravo od vojne grupacije vašeg oca. Ali kad su videli da on štiti samo Rovce i tu okolinu, onda im je malo laknulo. I da u brojnim situacijama se pokazao izuzetno ljudski i humano, da je mahom štitio i obavljao zapravo svoju dužnost. Jel, kako ga vi pamtite i prosto isto je sigurno tragična situacija da zapravo i ne znate gde je završio? Pa ja sam već na početku spomenuo te pobednike i poražene u istom selu i manje više žive na isti način, ali se po tome razlikuju. Tako da su se glasno, pobednici su glasno pevali Bećkoviću žute brade, brzo li ti vlada pade. I oj, duboko selodično, jel ti ovo neobično što u tebi nesta klika Bećkovića izdajnika. To se pevalo glasno, a krijući se pevalo vide vojska i kolona Rovačkog bataljona, a pred vojskom zna se ko je Vuk Bećković, to je, to je. I na neki način on je nestao, nema grob,
na tom putu, ako nema grob, on je uvek živ. I kada se tamo u tužbaricama spominju pokojnici, njega nisu nikada ubrajali u te. Jer se može da ga iskobi. I možda je to greh, možda je živ. A opet ovi u tim masovnim likvidacijama zarobljenika često su baš ti koji su u tome učestvovali širili glasove kako su ti ljudi živi i stizali u ove porodice, pa i u moju, da pričaju da je on viđen u Australiji, da je ratovao u Vijetnamu, u Koreji, da je stiglo pismo u Boan i u Šavnik, onda znam koga, ko se javlja, tu piše, pozdravlja taj, taj. Tako da su oni na taj način obavljali dva posla. Jedan sakrivali taj zločin, a drugo maltretirali familiju. Tako da su stizali u kuću da donesu pozdrave, da tvrde da su bili s njim, donosili adrese. I sećam se da jednom prilikom moj brat je sreo nekoga u baru koji mu je pričao da ga zna, da je on u Novom Južnom Velsu, da se oženio, da ima novu decu, da daje adresu, pa ako hoćete pišite, ako nećete kako hoćete. Tako da je moja majka pisala njemu jedno pismo. Ja imam to pismo, to je bilo nešto koje se razume se vratilo. Ali je bilo nešto uzbudljivo, da je ona je bila u braku 6 godina, a udovica 50 godina. Ali koliko je za tih 6 godina bilo tih pojedinosti koje nikada nama nije ispričala, a koje je pisala njemu da se on seti da je to ona i da mu napiše slobodno, da je ne drži niko revolver na slepočnici, nego da on slobodno može da se javi. Tako da ga je podsjećala na razne detalje iz njihovog života, kao da su bili zajedno ko zna koliko godina. Razume se, to nije ona jedina, ona je samo simbol tih udovica koje su nosile crninu, koje su se pretvorile u neku vrstu jedinih monahinja u Crnoj Gori, jer drugih nije bilo. Nosile su crne marame. Mati je moja govorila da na kraju su se obrukale što su skinule te marame. Ona kaže, ja znam, ja sam moju morala da skinem, bila je suviše od sunca izbledela, nije se više mogla nositi, ali da su trebale da ostanu to što su bile, i one su u mnogome zaslužne za te ljude, one su ih stvarale. Tako da ko je imao majku udovicu, on ima i oca. I taj otac je izrastao u, kako da kažem, jednu zakonitu fikciju koja je dobijala kosmičke razmere. Tako kad sam ja viđao njegove drugove, klasne i druge, kako poniženi žive, kako rade neke poslednje poslove,
kako su, ne znam, čuvari noćni i portiri. Ja nisam voleo da vidim svog oca u tom položaju, nego na neki način je on ostao tako u toj slici koju je stvarala najviše majka, a i drugi ljudi su nekako u tom smislu se vraćali na ono kako sam počeo, da neki nedužan čovek ostaje živi u toj uspomeni, da kasnije kada se obnavljuju imena tih ljudi koji su poginuli. Ja sad imam dva sinovca, recimo Vuka i Danila. Tako se zvao jedan moj stric. I sad oni kažu, kad im daju ta imena, onda im treba neko vreme da smognu snage da ih tako zovu i da ta imena izgovore. I to je ta bitka koja traje i koja se pojavljuje na Vaskrs i kada se te senke oživljavaju. Da. Matija, već ste rekli da je maternji jezik zapravo predodredio vaš profesionalni život. Već u prvim razredima pokazalo se da ste daroviti, da učitelji su vam postavljali pitanje, pa ko ti ovo napisao? Kasnije, kad su shvatili da vi pišete, stigle su i prve nagrade, i to ozbiljne novčane nagrade u Valjevskoj gimnaziji. A ja vas pitam, kako se to zapravo rađa pesnik? To mi je bilo zanimljivo. Postoje zaista vanredne ličnosti, veliki pesnici. Imaju li oni samosvest da obavljaju neku višu dužnost, neku misiju, da su nekako neki zaslanici iz viših sfera koji su dati ovde ljudima? Pa to je duga priča, ali jezik je jedini domaći proizvod u tom svetu. I reči su svetinje. I Bog se sklonio u jezik. Tu je jedino bio nevidljiv. Ali i ovi najveći nevernici su govorili, Boga mi ne verujem. I Boga mi ne... Boga mi neću, Boga mi hoću. Hvala Bogu, ja sam ateista. Hvala Bogu, ja sam ateista. Možete misliti, Rusi seljaka zovu hrišćanin. I Stalin je morao neprestano da govori hrišćanin. I slično. A i cijela ta teologija se sklonila, neće Bog u koprive, ti odjedno, neće grom u koprive, to znači to je neka sveta biljka, nešto tako. Ne vidi belog Boga, šta. Ima je tu i boljih primjera, ali to je opet svačije pravo, ne treba vam ničija dozvola, ne treba ničije rešenje. A ne treba i da, ne znam šta, nabavite, ne znam kakvu spravu, nego da imate parče papira i olovku. I to je velika svetinja čistog papira, sama pomisao šta može da stane na jednu stranu čistoga papira.
A onda po tim nije bilo, razume se, televizije, nije bilo ničega. Tako da prve slike koje su stigle, to su bile slike pisaca u čitankama. A jedan od prvih koga sam ja uočio u tom smislu bio je Branko Radičević. I moja majka ga spominjala. Tamo. A on je i bio tako kao neka devojka. Kao, i mladić i devojka. A u stvari neko nebesko biće. Što je bilo posle i na raznim tim slikama gde su anđeli vile i ti nestvarni stvorovi. Tako da kad se u poeziji govori o muzo, o bogovi dajte, o boginje recite i tako dalje, to su sve imena za jezik. To su sve sinonimi za jezik. To se priziva jezička moć i sila da da nadahnuće za ovo i ono. I onda se verovalo da ono što je opevano, da je večno. Tako da su se ti ljudi po tim planinama već u tome bili izveštili. Što se tiče deseterca, skoro svaki umeo nešto tako da napiše. Ali s druge strane, možda sam to već jednom pričao, pa sad da ponovimo. Pevane su i te pesme ljudožderske, te posle rata. Onako mi idemo iz škole, đaci, a to je bilo toliko umetreno da se govorilo da moramo da idemo svi u koloni, da ne idemo tako kako kome padne na pamet, nego tako postrojeni i da pevamo. I tu su pevane te pesme na ostroške grede divije, bajova se čapra vije, a neka nek se vije trebala i ranije i tako dalje. I moja majka, slušajući da ja pevam to i da ću podivljati, ona me jednom pozvala da mi nešto kaže, a to je bilo da ima i drugih pesama i drugčih melodija. I onda je ona krišom pevala meni, a ta pesma je bila Zaplakala stara majka Džafer Begova sa tom melodijom. Ali te udovice, kakva je bila moja majka, one nisu smele pevati javno ili igrati. Ali kad se neko uhvati u kolo tamo, kad je počne već život, ako se neko iz ovog sveta poraženih uhvati u kolo, to se odmah priča kao veliko skrnavljenje. Sramota. Nemoj to ni da širiš nikome, ali čovek je video svojim očima. Nemoj. I tako dalje. Ali to je sve sada, kako je svet promenjen i kako prošlogodišnji jezik pripada prošle godine, a nova godina traži nove reči, a poezija mora da drži korak sa vremenom. Tako da je ovo jedna istorija jezika koja je, razume se, kako je već rečeno, da tradicija nije mrtva baština, nego je skup živih veza sa prošlošću. I tako se to procedi kroz vreme,
da opstanu neke takve priče i sadržaje, a sve ovo drugo potone u zaboravi, ništa bilo. Matija, nekako mi se čini da taj vaš pesnički dar je najviše došao do izražaja i počeo najviše da se razvija ušuškan između dve vaše velike ljubavi, koliko sam ja to nešto shvatio, a to je Valjevo, Valjevska gimnazija, zgrada kojom ste bili osvojeni lepotom, i jedna devojka, Vera Pavladoljska, koju ste pak, čini mi se, i šarmirali upravo vašom poezijom i darom konferansijera na nekom programu. Opišite nam možda taj susret sa Verom, jer to kao da pesnik jedino može svojom poezijom i svojim romantičarstvom da prizove da se to realizuje i u životu. To je sve sada naknadna pamet. Obično se kaže, nešto se tako pežorativno upotrebljava ta reč, a u stvari nikakve druge pameti osim naknadne nema. I sa tom naknadnom pameću ja to i govorim. Znači, toga svega nisam bio svestan, ali najvažniji događaj u mom životu je dolazak u Valjevo, uskom prugom do zadnje stanice. Tako da ja isto mogu da kažem kao Branko Radičević o Karlovci, mesto moje drago, ja mogu reći o Valjevo, mesto moje drago. Ili kad dođeš u jedan grad. Ili već šta je to sve kasnije bilo. Ali to je bila, ja sam išao kod svoje tetke, koju moja majka nije ni pitala da li da pošalje svog sina kod nje. To se podrazumevalo, pošto je ona bila u Valjevu i majka je po svaku cenu htela da školuje svoju decu, što je tamo bilo, što kaže, isto tako jedan fenomen, jer mnogo bogatiji ljudi nisu školovali decu, a ona je imala strašnu veru u školu i to ubeđenje da ako si dobar đak, da ti ne može niko ništa. I da je to neka najvažnija titula koja se može zamisliti, biti najbolji đak. To je čin veći nego bilo koji drugi u ovom svetu. Tako da sam ja uskom prugom iz Lajkovca vozom koji je išao do Valjeva stigao u taj jezički zaliv i tu sam ja sebe sreo i upoznao. A sreo već i Veru Pavladoljsku i sve to već odmah na samom početku napisao tu istoimenu pesmu. Sa njom stigao u Beograd, objavio u Studentskom listu i sreo na ulici, na Terazijama, Radomira Stevića Rasa, koji je onda radio nešto na sajmu, pravio je neke panoe i neke reklame, ispisivao neka slova za neke već tada sajmove. I on meni kaže, ja ću tu pesmu da objavim kao knjigu. Ja sam mislio da to može biti jedna plaketa, da se neka pesma na dva lista štampa. I nisam to skoro ni sasvim primio i gotovo prečuo. Mislim, posle nekog mesec, dva dana, on je mene zvao u Požarevačku ulicu u svoj atelje.
I to je možda bio najsnažniji doživljaj sa knjigama u mom životu. Radomir Stević je rad sa grupom grafičara, a grafički radnici su uvek slovili i među nama i inače kao neki najprosvećeniji deo te klase i kao neki veliki činioci umetnici i kulture. I on je jednu grupu njih našao i štampao tu pesmu kao bibliofilsko izdanje u 50 primjeraka na svili 12 grafika za 12 strofa numerisano. Koštala je svaka ta knjiga 50.000 dinara, toga tada nije uopšte bilo. Meni je dao dva primjerka. Ja sam jedan od tih primjerak poklonio Veri za njen 21. rođendan. A ove knjige su, kako bi se reklo sad, brzo planule. Gutenbergov muzej, već ove obavezne primjerke koje uzimaju biblioteke, ove i one, a onda su se pojavili prvi ti bibliofili da su još živi, ali tih privatnih izdanja nije bilo. Ali da je Radomir Stević ras, evo baš mi je milo da na Vaskrs to mogu da kažem, on je jednoga nepoznatoga, nepostojećega pesnika i njegovu prvu pesmu urizikao i tako štampao i uložio i tad se može reći stotine hiljada dinara, to je bilo 60. godine. To znači koliko bi bilo 58 godina. Znači, već je tako i moj dolazak u Beograd obeležen takvom jednom knjigom i on je taj koji je posle ne samo što je tu knjigu objavio, nego je i u Domu kulture Vuk Karadžić. Sećam se da je tu nekoliko njih glumaca koji su bili isto, koje je on okupio, govorili te stihove. Među njima sećam se da je bio Pera Kralj, na sam Miloš Žutić, i sigurno će se ogrešiti još o nekoga, ali nadam se da je taj, koga ne spominjem, živ, pa se manje grešim. Ali to je bila velika predstava. Ja sam, Vera je došla za mnom u Beograd i upisala se u finansijsku školu. A finansijska škola je tamo pored Zvezdara teatra. I sada je tamo ta finansijska škola. Ja kako držim ove književne večere u Zvezdara teatru svake godine, na kraju godine, uvek se setim i kad čitam te stihove da je ona bila tu. Gospodine Bećkoviću, hvala vam što ste bili večera sa nama na ovu vaskršnju noć i još jednom Hristos Vaskrs. Vaistinu Vaskrs. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Hristos Vaskrs. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.